je Beograd danas bio domaćin ovog sastanka. Mi želimo da izrazimo zadovoljstvo zbog jednog pozitivnog trenda u razvoju naših bilateralnih odnosa i intenzivnog političkog dijaloga koji imamo naših zemalja. Kao što znate, poseta predsednika Erdogana Srbije bila je jako uspešna. Takođe, poseta predsednika Republike Srbije, Aleksandra Vučića, Bosne i Hercegovine je bila uspešna. I pored nekih nepotrebnih komplikacija, mislim da je i današnja